Ajde sada ti. Ne mogu. Što? Pa ti si muško. Ja sam juče bio. Ne znam, ne mogu. Dobar dan. Dobar dan. Kako mogu da pomognem? A mi smo planirali nabavku. Izvolite. Znači, šta nam treba? Kafa? Šećer? Mleko, ulje, jaja, mleveno Mleveno meso, šta još? Jabuke, banane, krompir, luka. paprika. Ali samo ako je sveža. Naravno da je sveža, gospođo. Iste je kao u radnji. To bi bilo to. U redu, sačekajte me. Hvala. Kakav divan mladić. Super usluga. Da, usluga, da. Dobro je. Evo, to je sve. Izvolite. Hvala, sine. Hvala lepo. Mnogo ste nam pomogli. Nema na čemu. I drugi put. Doviđenja. Doviđenja.